imate ta priča. Ja mislim da je ona strašno pouča. Vi kad odete odavde i stari i mladi, malo se razmislite zašto je to jedna velika historijska priča, biblijska priča. To je priča o nevernom Tomi. Ne misli se tu na ovog našeg odlećećeg Tomu, nego se misli na apostola Tomu. Vi znate da je bilo 12 apostola i sad je Hristos je razapet i onda je on vaskrso i sad apostoli, znači politički aktivisti, oni sad propagiraju novu religiju da je Hristos ustao i tako formiraju masu. Ali taj Toma, apostol, stalo pita kako je ustao, pa ne može da ustati, pa deo, pa ovo, pa ono, pa tako dalje. I stalo sumnja i delo je asimetrično u odnosu na glavnu ideologiju. I sad Hristos vidi on da se tim sumnja je pitanje, hoće se držati i doktrina. I Hristos odluči da se prikaže tom apostolu Tomi, to imate u Bibliji. I sad Hristos se pokazuje, jel tako? Kaže, veruješ li sad Tomu? Ja kaže, sad verujem, sad vide. Kaže, videh i poverova, to piše u Bibliji. I dobro, to je ta priča. Ali ima tu jedna rečenica koja je ključna za razumevanje socijalnog života u Srbiji. Šta njemu kaže Hristos na to? Kaže mu sljedeće, što imate u Svetom pismu, kaže, blaženi su oni koji verovaše, a ne videš. Te ja tražim. I to naše vođe traži. To je verujući čovjek.